Bože Bog, drage braće i sestre, dobrodošli u ovaj naš mali video, ovdje u ovoj našoj svetogorskoj prodavnici, znači grčka crkvena prodavnica, svetogorski manastirski proizvoda, zeleni venac u Bogdanova 11. Mi imamo proizvode ovdje, nešto sa Svete Gore, nešto iz Grčke. Želeo bih da predstavim masline koje su predivne, koje jako volim. Znači, ovo su masline, kilogramska pakovanja, znači maslina, takozvana igumanska suva maslina, izuzetno kvaliteta. Ona je sušena, znači, na suncu i unutra ima krupne morske soli. Izuzetno kvaliteta, izuzetno dobra, jako zdrava i ko voli svoje masline, dobrodošli u svakom pogledu. Onda imamo crvenu maslinu imamo, koja je u saftu, znači saft je mešavina voda, maslinovo ulje i so, blaga, jako fina, izuzetnog kvaliteta. I isto tako imamo, znači, zelenu, klasičnu zelenu maslinu, koja je, znači, u vodi, ulju i njenom softu. Masline je, znači, kilogramsko pakovanje i 650 mililitara je tečnosti, znači to je kilo i 650 grama. One se koriste u vreme posta i uopšte hranjive su, zdrave su. Znači, proizvodi manastir Grigorijat na Svetoj Gori, izuzetnog kvaliteta, jako dobre masline. Želim vam prijatno, Božji blagoslov.